Nepisana pravila ponašanja u vezi sa izlascima i ljubavnim sastancima često nameću pritisak muškarcima da su upravo oni ti koji treba da plate piće pri prvom susretu sa potencijalnom partnerkom. Iako je novo doba donelo nove obrasce ponašanja u svim sferama života jednog društva, čini se da ovaj mit još uvek nije razbijen. Pitali smo naše sugrađane Somborce šta misle, da li je muškarac taj koji obavezno mora da plati piće na prvom sastanku. Normalno, kao džentlmen. Ja sam za. A šta? Pa dobro, za ima i oni koji neće, ali obično plaćaju. Pa mislim da ne. Mislim da svako treba sebi da plati, zato što pre svega, mislim, devojka i muškarac to nema veze. Treba da plati i devojka i muškarac sam sebi. Na prvom i na svakom sledećem. Mora muški platiti, ako su pravi kavajeri, kulturan, još mora držati stolicu da ženka sedne. Hvala. To se pa starije me generacije tako ja navikla. Prije 40 godina naši Nemci, Amerikanci, naši Judi koji su malo kulturu, oni drže stolice i plati oni za jesti, piće, sve za prvi puta. A drugi, treći put, a drugo. Na prvom? Da. Pa nisam razmišljala. U naše vreme je bilo tako. Tako je otprilike kad sam ja bila mlada, a sad koliko znam po mom sinu gledajući to uopšte nije bitno. Bitno je da su zajedno, pa sad ne mislim da je bitno. Pa može, ali zavisi ko je prvi zvao na taj sastanak. U kako direktno pitanje, što je to važno? Potreba da plati piće, što da ne, što to nije ništa loše. Dobro. Hvala Bogu, muškarci su tu da bi u nekim momentima preuzeli inicijativu. Sve zavisi ko je koga zvao na piće. Jeli? Ako je devojka zvala muškarca na piće, onda se zna, što da ne, rodna ravnopravnost, tako. Iz odgovora naših sugrađana možemo naslutiti da mlađe generacije imaju nešto drugačiji pogled na ovu temu, te da će upravo oni biti ti koji će menjati ustaljene forme i obrasce ponašanja.